ljubitelji umetnosti, dragi gosti, želim da vas pozdravim u ime galerije, da pozdravim našu večerašnju gošću, moju koleginicu Radmilu Kostić, koja će zvanično i otvoriti ovu izložbu. Ja samo želim da istaknem zaista lepu saradnju između Galerije savremene umetnosti Niš, zahvaljujući kojoj smo i dobili ovu izložbu. O čemu se radi, ona će najbolje reći, ali ja se nadam da je ovo samo početak jedne malo veće saradnje, s obzirom da je Niš zaista nama tu i blizu, da oni imaju bogato likovno iskustvo. Na kraju pri Galeriji savremene umetnosti je i Sićevačka kolonija i mnogi autori, oni imaju bogatu zbirku. Iz te bogate zbirke lako je izdvojiti nešto i prezentovati našoj javnosti. Naravno, mi po ugledu na njih jurimo u nekom smislu da ćemo i mi napraviti svoju neku umetničku zbirku, da najavimo ove godine da ćemo napraviti jednu monografiju, vodič naše likovne zbirke ovde u galeriji. Pa će, pored te zbirke, imamo tri legata i u najavi još neke legate i nadam se da ćemo bar u nekom smislu postati u tom likovnom delu zaista jedna značajna institucija.